Ode ko to banje, jedna i druga. Fajno. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem video klipu pričat ću vam o tome šta ću dalje u mom gazdinstvu da radim i kako sam sebe doveo ponovo u ozbiljne probleme nepromišljenim potezima. Ovo što ću vam sada ispričati više bi moglo da ide u onu rubriku nikad ovako, ali ja to pokušavam da podelim svoje iskustva sa svojim pratiocima, posebno sa mlađim ljudima kojima želim da objasnim kakve sebi mogu probleme da navuku na vrat, da ih edukujem, da na mom primjeru vide kako neke stvari ne treba raditi, da oni ne bi pravili iste greške kao ja i da ne bi dolazili u takve nezgodne situacije. Zato ću vam ovu svoju priču započeti još, vratit ćemo se jedno 20 godina unazad, da objasnim kakve sam ja ukupno neke planove imao, pošto znate da je poljoprivreda izuzetno, kako da kažem, dugotrajan proces. To je jedna akumulacijska grana privrede gde, ne može od ovog aviona ni pričati, gde se polako prikupljaju objekti, zemlja, mašine, gde to vrlo sporo ide taj obrt. I ja sam pre jedno 20 godina došao na ideju da ću se naravno nastaviti baviti poljoprivredom. Nisam ja znao da će doći do ove katastrofalne situacije u poljoprivredi kao što je sad u zadnjih par godina, posebno od kad je ova sekta došla na vlast. I meni je prvobitni bio neki plan da nekako proširim svoj plac ili da dobijem izlaz na drugo dvorište, na drugu ulicu. Moj pokojni stric, u čijoj se ja sada kući nalazim i u čijoj je ovo moje gazdinstvo, imao pre i sa druge strane tamo kanala, pokazat ću vam ja to sada u snimku, imao je tamo deo placa, međutim on je to menjao sa jednom pokojnom babom koja je njemu dala za to nepun hektar zemlje i on je bio zadovoljan s tom menjažom. U suštini on nije imao neke, kako da kažem, on je posle smrti mog oca, pošto mu umro mlađi brat, on je tu bio izgubio bilo kakve ambicije da se išta tu nešto veliko napreduje, mrda, i on je tako živeo danas do sutra, u stvari živeo je za mene, kako da kažem. I naravno ja sam video da ja polako proširujem svoj taj posao i video sam da mi ne odgovara posebno širina. Ja sam imao 200 metara dužine, međutim 15 metara širina placa i nekako sam pokušavao da dođem do većeg placa ili do izlaza na drugu stranu. Znači pokušao sam i sa naslednicima te babe da napravim neku menjažu, tu nešto nije uspelo i na kraju sam se sa ovim levim komšijom, sad ćete isto tu vidjeti detalje, dogovorio, znači ima to već 20 godina, da u jednom momentu kada se ukaže prilika izvršimo ili zamenu kuća ili da ja njemu napravim neku manju kućicu novu ili tako neke, bilo koja kombinacija, samo da ja dođem do te njegove kuće koja je u stvari za rušenje, kako bi ja proširio plac i mogao tu svoje to ekonomsko dvorište da povećam. Naravno, kada je pao dogovor vezano za tu zamenu kuća ili šta već, kako da kažem, kupovinu, naravno čekala se samo realizacija i moment toga svega. Ja sam u međuvremenu još uvideo neke probleme koje imam na tom mom placu, kako da kažem, ekonomskom dvorištu i uopšte kući. Najviše sam imao problem što nisam imao jednu veliku prostoriju za slave i tako, i tu sam isto rešio da u dogledno vreme napravim neku dnevnu sobu, tu dogradim na kuću i otprilike to bi zadovoljavalo neke moje potrebe. Što vam sve ovo pričam? Sad naravno ispričat ću vam kako sve dolazi kad se pojavljuje moment, početak realizacije svega toga i kako se polako upada u te neke probleme. Naravno, pre 5 godina, ja u to vreme kad sam ja sve to dogovarao i smislio, kako da kažem, kako to treba da izgleda, ja sam onda imao pare to da izvedem, međutim, što taj komšija, što nije bilo prilike za zamenu kuća,
Što, ne znam zašto, nisam bio oženjen pa nisam žurio sa tom nekom još tu promjenama u tom domaćinstvu. I uglavnom ništa se tu nije dešalo do pre jedno 5 godina, kada meni ovaj komšija Levo kaže da eto sad bi konačno bilo vreme da to izvršimo izmjenu tih kuća i ukoliko se pojavi neka kuća tako omanja sa grejanjem i tako da lakše to sve se, da se manji troškovi budu, da bi on bio zainteresovan da to konačno izvršimo tu promjenu. I naravno još što je najinteresantnije, u slično vreme mi se i pojavljuje jedna ekipa majstora koja bi se prihvatila da mi radi te, kako kažem, izmene na kući i to dogradnju. I ja pogađam i sa tim majstorom da to se sve radi, na primjer u avgustu 2019. Međutim, majstor posle par dana doživljava saobraćajnu nesreću i naravno nema ništa od toga. Da li je još neko iz te njegove ekipe bio povređen, tu propada taj dogovor, a komšija i ja zajedničkim snagama tražimo kuću koja bi odgovarala i njemu i meni naravno za tu zamenu, da izvršimo, da ja spojim placeve i da dobijem tu nekih 31 metar širine i da dobijem lep plac, posebno za ove poljoprivredne svrhe. Evo, kada je to pao dogovor sa tim majstorom koji je stradao, evo vidite, uzeo sam bio blokove za to zidanje i kao što vidite, preće ovo izgleda šupa, pasti nešto ću ja završiti, to je, ovo je baš zapravo trulo. Dobro što sam ovo došao da idem s njim, crknuti golub je tu. Uglavnom, znači ja sam to polako pripremao se, kažem vam, ja to već 20 godina, ja to planiram, malo po malo sam kupovao materijal, ali najveći problem je bio što nisam uspeo da dogovorim s majstorima, sad sam to odjednom dogovorio i automatski sam upao u problem, pošto nisam bio spremio pare. I pre 3 godine komšija dolazi do mene i kaže našao je kuću koja bi mu odgovarala, mala kuća, nema velikih troškova, da bi ja to trebao malo da sredim, da uložim i da mi to zamenio. Međutim, ja ovdje mi pogledam to i stvarno to nije bilo skupo, ali nije bilo u nekom stanju. I ja tu dok sam se razmišljao, čujem, prodaje se neka kuća, ozbiljna kuća od čvrstog materijala, 200 kvadrata, skoro 3 odvojena stana. Mislim, naravno treba da se renovira, tu su bili stanari, ovo ono, i ja odem to da vidim. Uglavnom tu je postojao problem, puno vlasnika i problem je bio što je tu bila i zamršena papirologija. Uglavnom, sad da vam ne dužim priču, meni se svidi ta kuća, ja odvedem njega, njemu se svidi kuća i ja rešim to da kupim, on kaže hoće, to može. Ja kupim tu kuću, jer vam kažem, manja je bila cena zbog tih svih problema i ja krenem sa sređivanjem te kuće. I pre 2 godine, znači u leto, pred proteste 2022. godine, ja sredim onako neku kvadraturu da on može normalno da živi, ne znam, 70-80 kvadrata. Uradi se novi PVC prozori, vrata, uradi se grejanje, doduše nije bilo spojeno, nismo mogli dobiti plin pošto kuća nije bila još uknjižena. I uglavnom, to je sve izgledalo super. Ja sam već našao firmu koja će da ruši onu komšinu kuću, sve je to bilo dogovoreno. On isto bio je presrećan, preselio se u ovu kuću i ne znam šta je bilo, ne mogu sad dobro da se setim. Uglavnom trebalo još neke su bile ostale nešto da se prebaci. On je vratio se u kuću, da, imao je neku živinu, guske, patke, nešto mu napalo, nije on to još na vreme prebacio i kad se vratio tu noć, zapali se ta kuća unutra, začađi se, ne mogu da kažem da je izgorela, ali vidjet ćete sad detalje na šta je to ličilo, znači sve je to bilo sve belo, sređeno i on je uložio, kupio nov nameštaj i katastrofa i uglavnom sve se to začađavilo, zaprljalo. Da, sad jebi ga je snimak, ove su već žene malo to, da, prešle su ovim četkama, to je još gore bilo. Jebem ti požar, ti jebem. Kako nisu ove podove očistili, vidite ovo na frižideru šta je. Ju. Ovo je sobi još i dobro. Da, vidi ovdje ovaj nov krevet. Čađi, koliko hoćeš.
Ostalo je čista s druge strane. Ko? Jeste bili. Da. Samo okreni. Ja kažem, prvo izneste stvari, one su sve to trljale, s plafona, A kako je stavio? a stvari unutri, da. Koja je to poenta, lajde. Brate mile, ova soba je najstrašnija, ovdje se sve crni zbog toga. Kao da si u pećini, jebote. Odavno je sve počeo. Odavde, da. Evo viš ovo. Ovo je, boga mi, stvarno, ovo što smo istrljali, imat će efekt. Da. Sad kad mi istrljamo, bit će kod da mu i gletovano. Možda mu nije svidjelo kako je prvi put bilo okrečeno, pa on podmeto požar. Misliš? Šta je ovo, bog te? Od zavese što se otopilo grnišno. You know, pa. Ali Dej Komani se nije istopio. Je preživeo, a? Komani i prozor, malo je počeo, a s obzirom kako je, nije to ništa strašno. A vidi od zavese što je palo ovdje što se otopilo. Pa taj prozor koji će pasti, evo te ovo staklo, a? Staklo hoće, da. Sad ovdje vidite pravu radnu akciju, a ne ono što ovi na RTS-u i ono poliraju. Svih profila. Da, prava humanitarna akcija. Evo, polako iznosimo namještaj. Sve što se začađavilo. Sad možete zamisliti u kakvom sam ja tu stanju bio, posebno što smo u to vrijeme organizovali proteste, išli na pregovore, to je haos bio, ja sam bio skroz, nisam znao kako se zovem. Sreća tu mi se Mika našao pri ruci i on mi se ponudi da mi pomogne da to sređujemo, da to dovedemo u red, pošto niko nije hteo, nijedan majstor nije hteo to da se prihvati. Kuća je bila sva začađavljena, nije tu bilo neke velike štete, izgorelo je malo nešto ovog laminata i neki, šta ja znam, namještaj se nadimio i nešto još možda malo izgorelo, ništa specijalno. Uglavnom, Mika i ja to jedno mjesec dana smo prali te zidove, čistili, ponovo krečili dok nismo doveli u ono, kako Mika kaže, hirurško belo. Međutim, komšija je iz nekih razloga, da li sujeverja, da će se ta kuća ponovo zapaliti zbog tog problema što je bio sa tom nekom utičnicom, instalacijom, šta je već bilo. On odustaje od te trgovine i kaže da neće da se menja. I ja šta ću, ja onako, nisam se tu nešto već iznervirao, jer već mi je bez svega bilo dosta. Posebno što sam u međuvremenu prošao te proteste, znači i te probleme sa kolegama, seljacima, kad sam video s kakvim ja nepoštenim ljudima imam posla. Uglavnom ništa, ta kuća je tako stajala i ja sam rešio da je sljedeće godine, to jest 2023. godine, znači da je dovedem u neko stanje, da je malo sredim i da je prodam, šta ću, nema ništa od ovog mog plana. I kad je to došlo neko proleće, kad je trebalo da se krene sa tim, da, ja sam umeđu vremenu tu još sređivao te papire, bilo je tu stvarno ozbiljnih problema s papirologijom, 2,5, tek sam pre 2-3 mjeseca to sredio. Uglavnom, sad vas možda davim već sa ovom pričom, ali moram da vam ispričam da vidite šta sve možda se desi. Uglavnom, javi mi se drugi komšija iz desne strane kuće i kaže, eto, i njemu bi odgovaralo, ta je kuća novija, on isto rešio je čovjek, proširuje porodicu, hvala Bogu, sve ide kako treba, odgovaralo bi mu malo veća kuća, on bi to sredio, da mi to menjamo glavu za glavu i mi se dogovorimo. I umeđu vremenu ja sredim te papire, mi to sve rešimo papirološki i ništa, ja čekam naravno pogodnu situaciju da krenem dalje sa ovim mojim planom.
Sad tu dolazimo do ovih momenata kako sam sebe doveo u nezgodnu situaciju. I znate i sami, vidite i po mojim video snimcima, pričam stalno šta se dešava, znači ogromni su problemi u poljoprivredi, ništa se tu veliko ne zarađuje, nema tu nekog mrdanja, ja se nerviram što nikako da to krenem, da ostvarujem te neke planove, onda sam prošle godine hteo da zemlju dam u arendu, smučilo mi se sve i sad posle ove žetve pšenice isto rekao da ja dam zemlju na jesen u arendu i doviđenja. Bolje ću živjeti, manje ću se nervirati, ako uspijem nešto usluga da radim, to malo još neki dinar da zaradim i tu sam se pravo da vam kažem lomio. Posebno zato što, kako da vam kažem, kod mene u porodici postoje neka pravila koja mi, pošto ja to tako sam naučeni i tako kod nas je znači osnovno prvo govoriti istinu, makar te istina koštala glave, znači nikad ne odmoći nikom namerno, znači nikad ne naneti štetu nekom namerno. I treća neka stvar koja je onako bitna je da se čovjek ne kaje zbog svojih odluka. To je kod nas onako neko, kako kažem, to su neka 3 osnovna porodična pravila. A ljudi su kod nas isto također ovako uopšte u poljoprivredi važi da ako nešto nisi kupio tokom godine ili najkasnije 2 godine, da li zemlje, da li mašine, da li nešto nisi obnovio, ti propadaš. I sada ja realno vidim, znači da nema ovog YouTube-a i još ovih usluga, od ovog mog ratarstva, od moje poljoprivrede ne bi bilo ništa. Znači to bi bilo ključ u bravu, kako ja kažem. I pošto sam već bio na ivici da donesem tu odluku da napustim poljoprivredu, da dam zemlju u arendu, razmišljao sam se posle žetve da li odmah da sa tim krenem i eto, kako ono kažu, đavo nikad ne spava, počnu da se dešavaju neke jako čudne stvari. Znači prvo, ljudi koji su mi bili, imam ja dosta tih kakvih dužnika, što za usluge, što sam im davao pare, i odjednom počinju neki ljudi da mi vraćaju pare. Znači, neverovatno. I sad ja tu nakupim nekih para od dugova, neplanirano, totalno, i meni odmah, naravno, kao i svakom ovom bolesnom poljoprivredniku, kretenu, krenu mi odmah neke druge ideje. Rekao, bog te, možda to malo i krene na bolje, možda se ja izvučem, a isplatio sam kombajn, biće tu možda nešto, možda malo, možda bude imala sluha i ova banda da bi se održala na vlasti, možda uspemo da napravimo neke promene, otkud znam. I ja tu sad dođem na ideju da ja ipak započnem neke te svoje projekte, pa pošto oni nisu usko vezani baš samo za poljoprivredu, može to i da ostane i mislim da tu napravim tu neku šupu, da tu krenem sa tim nekim popravkama po dvorištu, pošto u međuvremenu se to nisam ispričao, desilo se, videli ste možda, to sam prikazao u jednom videu gde sam kod rođaka držao u senjari mašine, dosta mašina, međutim, nažalost, taj mi je rođak prošle godine preminuo, on mi isto puno pomagao i dosta mi je valjao ovako i bili smo dosta bliski i neka oluja je potrefi tamo u njegov taj kraj tog sela i uglavnom naših sela, pardon, i sruši mu tu senjaru. Sreće sam ja izvukao mašine pa mi nije to sve spljeskalo pošto je bio krov od biber crepa i sad meni sve stoji napolju. Ja gledam, bog te, vidite, imam stvarno dosta dobru mehanizaciju, posebno za ove moje uslove, ovo malo zemlje što ja radim. I šta ću, rekao, evo sad sam došao do tih nekih para, šta da kreneš, treba ti na 100 strana, 100 rupa, ne možeš sve zakrpiti. Aj, rekao, krenut ću, ja kad to krenem sve pomalo i bez novaca, ja to posle se nekako uzdam se u svoju srećnu zvezdu, pa uspijem ja to sve da rešim. I ja kaparišem to da mi se uradi hala, iako sam hteo već da idem da vidim, da tražim od ljudi da mi rade, pošto me dosta ljudi zna i zahvaljujući YouTube-u i ovako, rekao, verovatno bi neki pristao da mu dam pola para, samo da krenem i da za zimu imam zaštićeno, kako da kažem, te mašine da mogu da produžim ovu šupu i da to malo rešim. Rušenje dobro i dalje napreduje. Evo, sad smo srušili prvo ovu veliku gredu. Polako tamo, vidite, na onaj kraj dvorišta sklanjamo grede. Mika je ovdje malo sad zapeo. Malo dobije po nogama. Uglavnom, evo, napredujemo za nekoliko sati, za 10-ak sati rada smo uspjeli do ovdje da dođemo. Nadamo se da ćemo danas i sutra ovo rušenje privesti kraju. Evo, stigo nam je bager, kreće rušenje.
evo da sve. Mogu, ajde, došli do 5 minuta. Hoće, pa da se izravna? Da. Pa dovučeno, smo mu bili dali prošli put 20 prikolica, nek nam donese sad jedan. Ove možda početi. Nisi rekao da namestim. Da, vera me se ne valja. Što nisi rekao da namestim prizvolu, da će biti na CD-u i Malo da reklamiramo. ako se poveća ovaj promet, onda je mi onda možda... Ma slo, ako padne, nemoj da se opterećuješ. Tu i glavni inženjer. Ne znam, tvoj. Pošto ima puno ove stare dobre cigle, a zidano je samo blatom, pokušavamo da iskoristimo dok ne stigne kamion, da se ne potovari ta sva cigla. Može poslije iskoristiti i za neki zid, i za septičku jamu, i za neki objekat. Tako da evo polako tu skupila se moba i kupimo ciglu, a ove džakove što vidite to su iz sretnih vremena kada se bacao veštak u neograničenim količinama, kad su bile normalne cene. To kad je Mire bio mali. Jel dobro? Malo dalje. Jeste li jaka armatura ovdje bila? Krećemo u tovar, bežim iz prašine, sve ide na mene. Ako bude nešto zanimljivo, prikazat ću. Radovi napreduju polako, verovatno vidite. Ovdje smo sada porušio nam je sa CB-om ove cigle. To ćemo još da proberemo. Do sad smo 4 kiperke nakupili stare cigle. Pokušavam malo tu da nešto uštedim. Vidjet ću da li ću je, rekao sam, da li ću je ostaviti za septičku, za neko zidanje, možda i greota, tako dobru ciglu za septičku. A možda i prodam, pa vam kažem, nešto nadoknadim. Uglavnom radimo, punom parom radim, evo i ja moram da radim, šta ću, da uštedim nešto, barem dnevnice, ovo ono.
Biće dobro ako uspijemo ovo da napravim što sam planirao. U međuvremenu, naravno, tu mi bili neki iz Telekoma da isključe gore, pošto smo dobili ove, kako se ono zovu, ovi kablovi. O, mozak mi stao. Nije više išlo preko ovih žica, nego oni mikro neki, ne znam, sad ne mogu da se setim kako se zove. I uglavnom, da isključe to gore, kaže on, čovječ, tebi skroz truo crep na kući, sve puca ispod, kaže to, jer imaš rupa, prokišnjati krov. Jao, i kad mi je to rekao, ne da sam se obradovao ko krava mrtvom teletu. I kako se ono kaže, kada pada onda lije, tako i kod mene bilo. Taj krov sam video da nema ništa od njega. Sam ovo hteo da krenem u ove akcije i uglavnom, kad nesreća, kako kaže, dođe ne ide sama, meni se pojavi neki zainteresovani majstori da rade i svi imaju vremena odjednom. I uglavnom ja iskaparišem majstore i za halu i za ovo majstorisanje i tamo da radim neku septičku jamu, pošto mi je to bio problem. I šta se desi, ja sedim jedan dan s Mikom, kaže meni Mika, pa jesi ti normalno, jesi ti to dobro izračunao? Ti nemaš tu ni blizu para da to uradiš. I ja onda kad sam malo trezvenije to sve stavio. Ja sam sve računao nešto bez veze, jer imali smo neki plan da pravimo neku šupu koju ćemo sami raditi, pa tunice ruke plaćaju, to je nešto manje. Uglavnom, kako da kažem, ja sam non stop kao u nekom magnovenju bio i ja vidim šta sam ja napravio, da sam ja ono krenuo u neke poduhvate koje je pitanje da li ću moći da isfinansiram. I zato vam sve sad ovo pričam, znači tako sam sebe doveo u problem, znači krenuo sam u neke radove koje nemam pojma kako ću to na kraju da završim. Bespotrebno sam sebi stvorio novi pritisak, znači u svu ovu katastrofalnu situaciju u poljoprivredi ja sam još sebe sam doveo u ovakvu u ovaj još gori položaj, znači gdje sad sam pod moraš da ovo rešavam. Dobro, doduše nešto mogu verovatno odustati, ako treba ove što sam dao kapare nek propadnu, šta da se radi. I sad dolazimo do tog dela, znači aj sad što ovo da znate da u buduće pre nego što dobro ne proračunate, posebno ako se bavite poljoprivredom, tu vam ništa nije sigurno, ne možete biti sigurni za sljedeće godine prihod, znači ukoliko ne obezbedite kompletnu finansijsku konstrukciju, moj neki predlog je da ne ulazite u takve transakcije. Sad, još za kraj, eto, i vi možete na neki način i pomoći, a možete i vi imati od ovoga svega neke koristi, pošto da bi se izvukao iz ove situacije, primoran sam da prodam, tu imam neka dva placa, znači jedan u selu, jedan u vikend naselju. Evo sada ću vam ih prikazati, pa ako je neko zainteresovan od pratilaca, može da kupi, možda neko stvarno traži plac u selu, hoće da pravi kuću, ili u vikend naselju kod nas, znači gdje je ono stvarno popularno i gdje sad ima puno vikendica i stvarno je lepo, blizu je Dunav. Tako da eto, to možete da kupite i da mi na taj način izađete u susret da mi pomognete da zatvorimo ovu finansijsku konstrukciju i nekako isplivam iz ovog što sam sad sebi napravio cirkus. Uglavnom, toliko za ovaj klip, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!